Braćo Impe i ja trenutno smo na Discordu i treba da započnemo uskoro novu epizodu, znači takmičenja ko će bolje da napravi neku građevnu. U ovom slučaju danas on i ja pravimo, znači mislim zadatak je da pravimo ostrvo, ali ovaj šta sam ja uradio, znači ljudi obratite pažnju, znači nemojte da ste mu rekli, mislim reći mu ja na kraju ovog videa vjerovatno, a možda i neću. Ovdje sam pripremio jedan data pack, znači kakav je ovo data pack, e pa pogledajte ovo ljudi moji, znači ovdje imam već gotova ostrva, znači definitivno u današnjem videu neće da me pobjedi, znači ima da bude ludlo žešći. Ljudi moji, gdje ste braćo, kako ste, šta ima, dobrodošli svi u novu epizodu, mislim Minecraft epizodu u kojoj se takmičimo ko će bolje da napravi šta Impe, šta? Ja, pravimo ostrvo, brate. Tako je ljudi moji, znači danas Impe i ja pravimo ostrvo, znači takmičimo se ko će bolje da napravi ostrvo, znači imamo 15 minuta za to, tako da ne znam šta vam rekao, ovdje imamo jedan znak, šta ti znaš? Evo, baš ovo, lajkujte video, loop subscribe. Dobro, znači lajkujte video, ovdje to na ovom znaku piše, a na ovom piše lupi sub, znači lupte subscribe jer preko 60% vas to nije uradilo. Uglavnom Impe, ovako, ovo ovdje će da bude moja strana, šta ste uradio, halo, pa nije ovog bilo malo prije. Malo da mogu da virim. Nemoj virit majmune jedan, ne, vrati to kako je bilo, znači ljudi moji, razumijete me. Slušaj me ovako, idi ti tamo, pređi tamo. Znači, aktiviraj Siri. U stvari, znaš kako možemo realno? Od vam gore na vrh, evo ovdje. Popni se gore. Opao se, ja. E, aj sad aktiviraj Siri pa da krenemo ljudi moji. Start a timer 15 minutes. Oće Luna? Uuu, to je to, slušaj, nema, nemoj da si virio Impe. Jes čuo? A neću konjino, dobro, ajde radimo. Dobro, sad ćemo da radimo. Imamo, znači 15 minuta, imamo dosta vremena, što jest. Jest, imamo stvarno dosta vremena, znači ništa se ne skirajte, braćo. Jo, i ja Impe stvarno ne znam kako da krenem, buraz. Da ti budem iskren, ne. Da ti budem iskren. Super, super. Dobro, Impe, ja breku porket neki dolazi, ali ne vezi, polako ti. E, slušaj, imam ovdje ovo neko drvo, ono malo smijete, a morat ću ovo da strušim, razumiješ? Znači nemoj ste ljut na mene, ma ne znam neko drvo ovdje, ništa, ma ne imam šta zezlut majmune, jedan majmunski ti ćeš meni govorit, znači ja rušim što meni smeta, jel tako ljudi, ja mislim da je, znači to je fair i pošteno. E sad da vidimo, uuu ljudi dobro izgleda iskreno, ali šta bi ja možno, šta dobro izgleda, pa evo počeo ja. Pa ja, pa znam Impe da sam tek krenuo, buraz, pa ja kad ću krenut, tako neću sad, razumijer. Znači ovdje malo da ubacimo. E, slušaj, ja ću malo dijamanata dole da ubacim čisto kako to malo bolje, ovaj, mislim, izgledalo. Ak me razumiješ. Dobro, ne razumijem te, ali dobro. Ja, polako ti, polako, nemoj žurit Impe, e. Znači, pazi, ko napravi prije vremena, on je pobjedio, mislim, ono. Molim. Može. Može i to, jel? Može prije vremena, brate. Pa dobro, 15 minuta, 15 minuta, bolan, ali ništa se ne skira, znači, evo ja sam ovo sebi sve već napravio ovdje olakšo. Uglavnom, Impe, samo da ti javim, znači, da prednost će da bude tipa ako na ostrovu bude neka kuća, neka građevina i tako to. O, brate, ne mogu ostrovo da napravim kamo. Pa polako, buraz, polako, ne znam šta bi te rekao, znači, ljudi moji, ja sad, dobro, ovako ćemo. Stam polako, vid, ne mora to biti neka kuća, nek bude najobičnija kuća, buraz, nije bitno, razumiješ? Znači, ali, brate, ja ostrvo radim, jesi ti normalno? Ja radim ostrvo, buraz, polako, Impe, nemoj žuriti. Dobro, ja. Nemoj da žuriš, znači, ni sekunde. Ja ću Hoću, dobro, znači, ljudi moji, iskreno, ovo je za sad superiška. Dobar, ja sam zadovoljan, ajmo dalje, čekajte sam da ovo ovdje napravim. Dobro, i meni ide. I tebi dobro ide. To je bitno, ajmo ovako, sad ljudi moji da uzmemo ovo, može napravit ćemo neki krov od ovog fazon, mada iskreno ova kuća nić ni na što da liči, ali dobro. Joj Impe, mogu ti reći. Dobar sam Šone. Jel dobar je? Znači pazi, ja sam ovdje, razumiješ, napravio nešto laganini, ovo ono, ništa pretjerano. Da budem iskren, ostrovo ko ostrovo mi je već gotovo, razumiješ? Vjerujem i ti onako ne znaš, čuj gotovo, čuj ne znaš, e budale, e budala, pa vidit ćeš ti na šta liči, što je najgore, evo ja sad Impe, ja sam ostrovo stvarno napravio, brate, ne zezam se. Al, evo sad hoću kuću neku gore da napravim, na ostrovu, ali ne znam na šta će kuća da liči.
najiskrenije, tako zna da... Zna ja na šta će da liči. Znaš ti jel, pa ti da šta znaš, jel, to, jel ti to priča, vidjet ćemo ma na kraju. Ma vidjet ćemo samo polako, znači ne žurimo se nigdje, ma ljudi moji. Idemo na seoska standardna kućica, znači lagano, ovaj fazon, dobar. Mm-hmm. To je to. Dobro, šta je to? To je topina. Ma topina, šta je ja topina? Sam skoro napravio, brate. Ti skoro napravi. Dobro. Mm-hmm. Odlično, što je najjače. Uzet ćemo ovo, ljudi moji. Samo nemoj da viriš. Samo ne virim, bro, šta će vir, bale, je normalan ti, abu, da li je mila moja majka. Odlično, ljudi. Dobro, ljudi moji, kućica je gotova djelimično, znači zased je u redu. Ajmo ovako da stavimo staklo. Dobar. Znači sad ćemo da napravimo ovdje još neke stvari, ljudi moji. Znači stvarno, realno, ako pogledamo, dosta mi ovo pomoglo. Ali šta bi sad mogao da uradim, mogao bi da uzmem tipa još nekog kamena. Znači možda neke brikove. Ide, bro, sam polako, ne žurimo. Koliko Bura, imamo vremena još, e? Imamo još 9 minuta i 57 sekundi. 9 minuta, dobro, iskreno nije loše. Ponestaje vremena, ponestaje. Ponestaje, samo reći. Polako, ba, samo polako, nigdje, ma samo opušteno, smireno i tako dalje. Ja. Mm-hmm, ja sad ovdje nešto radim, ne znam nija šta radim, trebaju mi, brate, moje brikovi, ali oni što popucali. Halo, kako su ti brikovi? Aha, pa kreket, pa ja. Pa odlično, to je to. Znači čisto ljudi malo da se uljepša ovo još odavde. Mislim ovo dole, ako me razumijete. Dobar, ali... Ja tebe ništa ne razumijem. Šta me ne razumiješ, majmune, jedan majmunski ti da šta razumije. A ljudi moji budale ništa kaže ne razumije. Pa jeste čuli ovo, jeste vidjeli ovo. Pa stvarno ne valja. Sad ćemo neko drvo. Dobro. Dobro si. Ja mogu u ovom slučaju... Ne, ja ću jungle drvo. Ne znam koji ćeš ti. U stvar zavisi koji bude ovaj dobro izgledalo. Možda, evo, realno ljudi moglo bi ovdje. Ajmo, sam da bude visoko. To, ekstra drvce. Buraz, iskreno kritično. Znači, kritično, malo je reći da je kritično. Previsoko je ovo, znači trebalo je malo niže, ali ne, veze, sad sam upravo dobio jednu ideju, a to je da ovdje napravim, ljudi moji, znači sljedeće. Ajmo ovako. Šta što napraviti? A ništa, uj, kako skoro. Moje dobro izgleda. Nemoj da svirio ovamo, ni slučajno. Brate, ti normalno, što virio? Pa ne znam ja, Boraz, nemam pojma što je najjače. Mhm, dobar. Ajmo ovo, idemo. Malo ovog ljudi moji da zasadimo. Tako. Čisto reda radi, onda ćemo da uzmemo. Jer kako Simpe zove ono što bude na vodi, brate? Lilipet, brate, moram uvijek govoriti. Jel, ta što uvijek zaboravim za ovo, eto. Nema smisla. Dobar, ajmo sad ovo malo da spunujemo, nek stoji i ovog, što da ne. Realno nije na odmah, vidi ovu impalu. Pa čekaj, hoću da spunujem, evo ga, to je to. Odlično, braćo, super je ovo, iskreno. Mislim, kojom brzinom ovaj se ovog radi i pravi, dobro je. Sen. Ima da se iznenadi šta sam ja uspio napraviti, ja sam profesionalac. Jel to? Dobro je. Ja, brate. Dobro je, super, znači ja ovdje pravim kurnjača na već neko mjesto. I kurnjače sam postavio, ma ništa nego, vidi ovog majmune. Marš, odabi! Šta si tu našao svetak međede, jedan međedski... Kod sam... mene će biti prirodno ostrvce, brate, prirodno. Pa i kod mene je prirodno ostrvce, nije ma, da nije. Ma ne vjerim ja to tebe, odbio ti kažem, neki kuće tamo gradiš. Samo sekund, sapling, evo sad ćemo da uzmemo ovo i uzet ćemo bone meal, dobar, znači ide tu, ajde molim te da bude neko normalno drvo. Daj mi vodicu. Pa eto, iskreno ljudi moji, nije loše, pazi, odavde izgleda dobro, od ovo koga više dobro treba je da sklonim. Od koga je dobro je, za koga je još bolje, tako je, ma tako ja je bilo i ostalo i bit će. Ajmo da uzmemo sljedeću stvar, a to je lopata, znači lopatu malo ljudi moji, ovo ono, vidi ovo, majke ti, šta je travi na ostrove, mislim na ostrovu, tu hoću da kaži. Mm-hmm. Uzet ćemo ovo što nadne, brate, ja se moram ovak malo skoncentrati. Samo stiskom, pa vidim ja, strašno ti si se ispričao u ovoj epizodi, jel da ljudi, ne dajte mlagat. Znaš, moram se malo skoncentrati. Jo, opravo, ma ja, dobro, nemoj previše samo, znači nemoj da spričaj rivu. Nešto djeluješ, ono, uzbuđeno, ko da se nešto dobro napravi. Ma ništa, ne skiraj, Buraz, daleko od toga, daleko od toga, što je najjače, mislim, malo sam sebi ovdje, nešto sam uradio, čućeš, vidćeš, bit će prilike. Dobro. Treba mi, ljudi moji, možda, koliko imamo vremena, 6 minuta, Boga mi ponestaje, iskreno, ljudi moji, znači, ovo ćemo ovako. Pa sad, ja bi trebao realno ovakve zazancije da ubacim na sve strane, da bude onako random što se kaže. Dobar,
Mada imam osjećaj da sam ja ljudima ono radio skroz od početka da bi bilo kako treba ako me kontate. Dobro. Da, ja, niko ne konta. Niko ne konta, odlično. Sad ćemo ljudi moji ovdje, znači prirodni ovaj pas sad ovu. Opa, molim te, padaj, tačno tu. Dobro, malo sam ofluo za blok, ali ništa strašno. Odlično, znači neka ga. Iskreno, brate, dobro izgleda ovu. Ma ja, dobro izgleda, brate. Nije loše, ali ovo drvo me ovdje nervira, bura što ne izda sruši, znači ja ne mogu da vjerujem. A, pa zato što ima blan u lišću, ima ovi zezancija. Ja, pogledajte, pa ja impe moram ružiti drvo ovdje ovo. Pa, ovo men smeta. Ne znam onda što si ti toliko napravio da moraš ružiti. Ništa mi ne govori, brate, ništa mi ne govori, znači drvo ti je ovdje, neko ti zasadi ovo drvo kad spravi ovu zgradu i sad mene ovo smeta. Razumije, znači ja to moram sad rušiti sve. Mogu li ja kako ovo zapal da ovo sve nestane odjednom? Realno trebao sam to da uradim, ali ne veze. Aj, kad sam već krenuo da rušim, da onda srušim kako treba, jel nikako. Ja mislim da bi sad trebalo manje više da nestane. Malo ima ovdje još nešto. Ovo je idealno. Idealno, jel? Sad ćemo da vidimo. Ma ja šta neko. Sad ćemo da vidimo šta je idealno, šta nije. Treba mi ovog, još treba mi ovog. Ovog, i ovo, super, može i ovo još da se ubaci ljudi. Svana kako izgleda. Nemoj ti svana, pa šta ti radiš, čuj svana, molim. Pa, malo kućicu ovo ono. A i ti kućicu praviš, vidiš ti, znači imaš i ti vremena. A uu, buras, dobars. E čekajte ljudi, ja probam sad ovu taktiku, da vidim na šta će ovo da liči. Da li bi to valjalo sad da bude i sa ove strane, kao neki fazon. Šut, ba ništa, te ništa pitao, majmune. Znači, ajde da vidimo. Možda i će i valjat. Sad ćemo samo trenutak. Znači, da spustimo vodu odavde. Nemoj da sad, a ti sad čuo i sad ćeš i ti isto da napravi. Ali dobro. Ma neću, ne spiraj se ništa. Ma ništa ne spiraj. Šutim pe, šuti. Da vidimo gdje pada, ofulo sam dobro, ali ne vezi. Još 4 minute još imam. 4 minute, jel? Aha. Brate. Dobro. Pa ti gledaj. Čekaj, ja sad ovdje da neki ovaj fazon napravim, čisto reda radi. Znači ljudi moji, uzet ćemo cobblestone. Cobblestone može malo ovaj rad. To. Slab mi treba jedan. Onda ćemo uzeti bone meala. Ja impej ovdje dole dekoršim nešto ko bag. Jel? A ništa mi ne govori, bro, znači ništa mi nije jasno. Dobar, iskreno brate, ja sam zadovoljan za sad, samo ovaj ovdje mi malo dio smeta. Još ona kiša. Evo i kiša, pa kako je čudo. Jaaa. Pa kako je čudo, buras. Op, iskreno ljudi, dobro izgleda ovo moje. Nije loše, nije sad nešto ni najsjajnije, ali gdje skloni impe u kišu, majmune jedan. A, čekaj. Pa neću čekat 3 dana, skloni kišu odmah, iste sekunde, balam. Eto. To je to. Ovdje ovo drvo je leglo ko budali šamar. Samo da ja sad ovdje... Lanter. Ja, dobro si, lantern i to treba, tako je. Dobar, treba mi fence. Fence mi isto treba. Znači, fence i jao, vidi ovo sad, vidi ovdje problema. Samo sekund, ljudi moji, da zatvorimo ovaj sprat totalno. Tako. Dobro, crafting table. Mislim da nemamo više puno vremena. Koliko još? Chest. Joj, ja sam majmun, znaš koliko sam ja vremena imao, buras? Ja sam imao vremena na pretek. 2,5 minute, pa imao sam ja vremena, što... Treba mi pesnica, ljudi moji, još pesnicu i to je to, realno, kuća je gotova, kuća je funkcionalna, što jest. Znači, za sad to je to. Pazi, ja sam poprilično zadovoljan, sad šta bi trebao, koliko reći da imamo još vremena, je? Još, brate, moj 2 minute. Još 2 minute, šta je ovo, ba impe, halo? Ja ću ovdje neke zezancije, ovo ono, zato što sam uzeo ovaj hook. Netherite hook. Netherite hook. A neka, brate, ima se, može se u kreativu smo, nismo svaki dan u kreativu. Logično. Pa ja, logično, znači odmah ljudi moji da se ovo zasadi, malo što da ne. Oj, kako ovo dobro izgledaš, one meal. Jel, ozbiljno. Dobar, sad ćemo da vidimo, op, ovdje ovo ovako ljudi moji postavljamo. Dobar, ma to je to, bum. Ti sadiš nešto. Ma ja sadim, ne znam ni ja šta radim, brat, pa imam vremena, stvarno, poprilično dosta. S obzirom na koliko sam, mislim koliko sam vremena imao, šta sam sve mogao da napravim i haha, brate moj. Ali ajde, pazite ljudi, nije loše, znači nije loše, ajde samo da uzmemo ovo odavde. Znači da uradim i ovdje taj neki fazon. Dobar, možda ne bi bilo loše da uzmemo malo i ovih slebova. Ajde još imaš malo vremena, požuri. Čuj, malo vremena. Jako, malo vremena. Koliko je još od prilike, gdje reći?
Red slobodno. Još one minuta. Ha? Minuta pa ti gledaj. Brat. Dobro. Znači ovo ćemo tu, ovo ćemo ovako, ljudi moji, da napravimo. Ma ja odlično. Ma i ja sam gotov da budem isti. Ja sam završio, bajim. Završio sam, ja stvarno sam završio. Pa ništa, hoćeš da sačkamo još ovu. Nema šta, ajde odvam odmah do mene, dolaz vam. Ništa, eto, idem ja. Ajde odmah ovamo, znači, da vidim. Ajde vamo, dolaz. Pazi ovu. Molim. Ja, ja, nije loš. Kad si stigao ovoliko ostrvo napravit drugo? Po buraz ostrvo i kako treba, razumiješ, vidi, misli od vam impe. Kuću napravit. Dođ vam, ej, vidi ovo, slušaj. Veoma bitna stvar, znači od vam, sam da ti ovo pokažem. Znači, prokopaj ovdje dole. Vidi sve puni blokovi, raznorazni blok, nije ništa šuplja. Isti normalno. Pa nema impe šupljine nikakve, pa ostrvo pravimo, razumiješ. Ili će valjati ili neće nikak. Molim te, kako stigo popun sve ovo? Što volam, kako sam stigo popun? Aj, molim te, kako stigo. Ljudi! Kod mene šuplje unutra. Šta je šuplje? Ovdje pogledaj moje ostrovo. Te da vidimo. Uuuu, oj buras, što je najgore ipe, tvoje ostrovo bomba izgleda. Ali šuplje. Ali malo, jel šuplje? Te da vidim. Vidi, je stvarno, ali dobro izgleda impe, stvarno bomba izgleda. Slušaj, ne ne, ovo je odlično, odlično, fenomenal. Vidi, ima gori kućica. Gledaj, gledaj, kućice, buraz. Dobra, dobra, dobra kućica na drve, to lijepo izgleda, mogu ti reći. Mislim, sad ako realno gledamo... Ko je pobjedio? Pa realno ti pobjedio. Pa dobra, ne, moje ostrovo je samo veće, buraz. Pa veće, brate, ja ne znam. Ne, samo je veće ostrovo, ali meni je tvoje ljepše ovdje gore. Razumiješ? I ja da sam pravio ovako ostrovo, ja bi ga na ovaj fazon išao. Kontaž. Vidiš ovdje dole. Ja, ali malo mi nema smisla ovdje ovaj grevel ovoliki. Koji grevel? A ovdje ovdje. Što nema buraz, ima grevela, razumiješ? Šta je s tobom? Znači od vam sada nešto pokažem. I ja ne mogu ti ništa pokazat, samo sekund. Odi vamo, dolaz vam majmune, ja odi vam, odi vamo kad ti ja kažem, dođi vamo, znači da ti ja pokažem kako se pravi brzinski, znači ostrovo. Ne može brže impe od ovog nikako, e. Šta, kako, šta? Pa sad ovo. Kakaj tu knjiga? Ništa se ne skira, je spreman. Bjež malo, pobjer se. O, vidi ovo im. E! Molim! Ja bolam, vidi ovo, nema patnje, nema ništa. Konjino je. Jo, impe, vidi ovo ostrovo, ljepši od onog 10 puta. Jes vidio, majke, kako mi se stvori ostrov. Ma ti mislim, dobro ma i ovo. Ti si majmun druže, što? Ti si čitovo. Pa nisam čitovo, ba impe, malo, malo samo čitovo. Ma šta pa što malo napravio pa se ostrovo na knjigu? Pa, pa ja sam napravio ostrovo na knjigu, ali je fazon, mislim, ono, o, razumiješ? O, majmune, vidi, ovdje, jedan ja sam od vam, učio. Impe, ovdje dol sam malo izmjenjivo. Pa ništa. Šta se radio sve vrijeme? Pa ništa, buraz malo napravio kuću, dole malo izmijenio neke blokove, pustio u vodu sa strane, dole napravio ovi kao, znaš. Ovo ti neću zaboraviti. Šta mi neću zaboraviti? Pa da bude iskren, buraz, ovo tvoje meni djeluje ljepše na oko. Ozbiljno ti kažu. Pa eto, ne znam, ja sam uvijek ovakva ostrova pravio, špica stane. A ova, pa to, pa joj, i realno custom ostrovo i ja da pravim, ja bih ga pravio u obliku špicovke. Pa nekako je najlakše, kriniš od sredine pa onda ideš, širiš se ka gore. Ali realno, ako gledamo po veličini ostrova, ovo je stvarno daleko veće ostrovo. Zato meni rekao nije jasno kako si rekao popunio sve. Pa to je to, a gledaj, iskreno nije ružno, pazi, ovo je fazon, ovo je fazon, brate, jesi vidio kuće unutra? Vidio sam. Pazi, ovu kuću sam ja morao napraviti. Pa bi znalo sponsor sam radio. Zato ti kažem, barem nešto sam morao ja napraviti. I vodopad si pravi. Vodopad, evo ovdje sam kornjače postavio, vidiš ovaj sugar cane, trebao je zapravo malo da izraste, ali nije, ne znam zašto. Onda trebao sam kaktus tu, što je najgore impe, nije loše ispalo. Pa što ne najmo jedan, 15 minuta imao da napraviš brutalnu kuću, ti si ovo. Ajde ba, burad, pa ko će pravi brutalnu kuću, razumiješ, nije smen da meni ovo najlakše bilo, razumiješ, to je to. U svakom slučaju, ovako ako gledamo po veličini ostrova, moje je daleko veće, iskreno. Znači moje ostrovo, ja mislim da je tvoje bolje, ja mislim da je tvoje bolje, iskreno. Ljepše na oko meni tvoje izgleda. Tako da, ljudi, to je to što se tiče ovog videa. Ja se nadam da ste vi uživali. Ako jeste, ostavite like, ostavite subscribe. A mi se vidimo i čujemo uskoro. Aj zdravo, boj!